dijalog može da se nastavi. Pitanje je da li može da se postigne napredak. I onda ako nema napretka, postavlja se pitanje svrhe daljih razgovora. S obzirom da imamo veoma negativno iskustvo iz ova dva sastanka na vrhu zbog jednostavnog ponašanja Prištine i očigledne taktike koju Kurti sa svojom delegacijom sprovodi da minira sastanke i da onemogući postizanje bilo kakvog napretka, mislim da će ipak biti u narednom periodu potrebno resetovanje dijaloga. Moraće da se vidi kako dalje ići u razgovorima između Beograda i Prištine. Razgovarati samo ne postizati napredak nije svrsishodno i nije politički racionalno. Sjedinjene Američke Države su direktno ili posredno uvek tu i to je stalna komunikacija na liniji Brisel-Washington, ali naravno odgovornost za uspeh ovog dijaloga je ponajpre na onom koji je zvanični posrednik, a to je Evropska unija, također na osnovu rezolucije Ujedinjenih nacija. Evropska unija bi morala da preduzme nešto. Znate, ovako deluje kao, što bi Kinezi rekli, tigar bez zuba. Ali imaju sigurno mehanizam kojim bi mogli da navedu Kurtija i prištinsku delegaciju na jedno politički, racionalno i predvidljivo ponašanje ako se želi uspeh u dijalogu. Sećate se prvog sastanka. Ja sam jedini odmah posle sastanka rekao da sastanak nije dobro pripremljen. Morate u pripremnom periodu da definišete čvrsto dnevni red, da vidite može li da dođe do približavanja stavova dve strane u nekom aspektu, u nekom pitanju, da bi se posle to verifikovalo na vrhu. I zaista Palmer i Lajčak nisu dobro odradili pripreme. Lajčak je pre nekoliko dana rekao da i ovaj minuli sastanak treba dobro da se pripremi, dakle shvatio je grešku. Međutim, vidimo da i sada nisu dobro odradili pripreme. Ponudili su neki dokument sa tri tačke, nisu znali sigurno da ili su očekivali da će Albin Kurti da prihvati. On je to minirao. Dakle, mislim da će Evropska unija morati da vidi u narednom periodu kako da se vodi dijalog ili da se ne sastajemo toliko često na najvišem nivou ako nema napretka. Mi smo imali takvu situaciju koju je Grenel razrešio novim izborima na Kosovu i Metohiji. Albin Kurti je sada govorio o nekakvim minulim istorijskim izborima. Valjda počinje istorija od toga kad je on pobedio i da je to volja građana i on se uzda u tu snagu koju je dobio na tim izborima i na novim izborima ako bi se desilo, on verovatno očekuje da će imati još veći broj glasova. Za kojim metodama će posegnuti Vašington i Brisel ako žele napredak? To neko ni odlučuje. Nama je samo bitno da imamo partnera koji je predvidljiv, a to znači da ono što je dogovoreno realizuje, da bude iskreno posvećen u dobroj volji da razgovara o rešavanju ključnih problema, jer su ti problemi bitni za život svih na Kosovu i Metohiji, i da budemo sigurni da ono što budemo eventualno dogovorili u narednom periodu, da će biti realizovano. Tu predvidljivost sada nemamo kod Albina Kurtija i tu predvidljivost moraju da nam obezbede upravo oni koji su posrednici u dijalogu, prevashodno Evropska unija, ali svakako i Sjedinjene Američke Države.